A daj mi reci, bila si kod brata sad nedavno, kako se on snalazi? On je isto, s druge strane, ti si, kako smo spomenuli, u individualnom sportu, on se super tako snašao u momčadskom sportu i evo, uspješan je u CSKA. Bila si joj sad evo nedavno, jel da gore? Znači, Niks je glava opaka. Ja uvijek volim reći da je on, ono, s obzirom na godine, ono, puno jači u glavi nego što sam ja bila u tim godinama. Jako je zreo. On, dobro, već dugo je ono van Hrvatske. Naravno da te to ubrzati odrastanje, ono, promijeniti način razmišljanja, dobiješ odgovornost. Ja sam izuzetno ponosna na njega. Znači ja svaku utakmicu kad gledam. Znaš, meni je to nervoza. Znači, prvo ne mogu utjecati na ništa. Sad skužim zašto je biti trener teže, jer kad gledaš ne možeš ništa napraviti. Ali primjećujem kako zapravo ta nervoza se polako... Znači, prije sam bila puno više nervozna koliko sam sad ono anticipiran. Ono, daj mu balun, jer znam da će on s tim balunom napraviti nešto dobro. Znači, jako imam povjerenja u njega, u njegovu igru. Ali pusti to sa strane. Znači, ja sam ti ono... nisam toliko involvirana u njegovu sportsku, ja znam kad igra, zna šta je bilo, znam sve ono što treba znati vezano za njegove utakmice, za njegovo zdravstveno stanje ili zdravi to. A meni ono najvažnije, znaš, da je on posložen u glavi i da ja vidim da on zaista se u cijelom tom svijetu neće pogubiti. Mene je fasciniralo kako on, ono, mislim, zna ruski već. I ja došla sam ti tamo u Moskvu, ja kažem, treba mi frizer, znači moram se naručiti u frizera, kako ćemo? I sad ja nađem neki naš ono broj i ono kaže, i onda njemu dan, i onda on mene naruči, naš, i onda ja samo ono, spasiba, naš, i ovako. Spasiba. Tako da, ovo, znači ono, on me naručiva, ono, brat me naručiva u frizera, ako sam bila u Rusiji. On, jer oni baš ono ne pričaju engleski. Tako da mi ono super sam, ono ponosno, ono moj brat. A da, pa lijepo je. Kako mu daljnju karijeru predviđaš? Sada evo, zbilja igra sjajno u CSKA i u reprezentaciji, zabije sjajno mu ide. Znaš, gledaj, sad smo pričali o mom tati vizionaru, a ja sam njegova čer. Znači, zar ti misliš da ja mislim išta manje od najvećeg mogućeg? Tako da, šta predviđam? Znaš šta, teško je to. Ja sam ti jako oprezna što se tiče tih predviđanja. Jer, kažem, sport, još nogomet, mislim, još to je u biti kontaktni sport. Ti možeš biti, dođeš ono, zdrav na utakmicu, dobiješ neki udarac i, znaš, nema te. Znači, da, i onda znači, nema svaka utakmica je rizik. Ono, svaki trening je rizik. Tako da je jako teško predviđati šta će biti. Po meni je on definitivno rođen za najveću moguću scenu. I eto, ono što bi mu sad htjela i poželjela je to uspjeh sa reprezentacijom. Mislim da bi mu to jako, jako značilo.